objašnjava. Oni stotinama godina sve samo vrte u krug. I kad im otkrijete matricu, onda je sve potpuno jasno. Sada ću se vratiti na ovo pitanje, jer i ovo je dobar deo uvoda u sve ovo. Vidite, upravo to poznavanje svega daje nam smernice kuda ide svet, pa onda kuda ide i naša država, kuda idemo i mi. Kako da ne daje smernice, kako da ljudi ne sagledavaju trenutak u kom žive i sadašnjost oko sebe. Vratit ću se upravo na ovu podelu. Prva sam pričala o toj podeli na dva sveta i dva bloka. Ja ih zovem zapadni i istočni blok, zapadna i istočna alijansa, i kod mene oni tako i stoje u videima. Pa za one koji možda nisu pratili moja videa, da kažem da je ta zapadna alijansa Amerika, Engleska, Južna Koreja, Australija, Japan, Engleska, ja sam preskočila još nešto, i Evropska unija, naravno, gde Evropsku uniju da preskočim, tu smo i mi, na našu veliku žalost. I koliko puta sam u svojim videima govorila da smo na brodu koji tone. Posle sam čula da mnogi koriste, ali neka 2-3 meseca posle mene, upravo taj moj izraz da smo na Titaniku koji tone. Ja sam govorila čak i da mu je pramac već okrenut, ka da je zaronio u vodu i tako. Puno sam insinuacija davala na tu temu, ali u svakom slučaju da se potpuno drugačije razume onda ova vladavina vladara i senke. Naravno, svi smo se toliko naslušali tih agendi 20, 30 i šta se sve sprema ljudskom rodu, da je to četvrti raj, da je to najgore ropstvo koje je zadesilo planetu, bar ja stalno i pominjem, od kada je postojala. Nikada gore ropstva nije bilo nego ovo što nam se sprema. To su zaista ljudski konclogori i to je nešto stravično što ljudski rod ne sme dopustiti. Čak sam tada govorila još u početku tog rata da će se na kraju ljudi bukvalno zahvaljivati Rusiji, jer zaista će Rusija podneti najveću žrtvu čišćenja Evrope od cionizma i fašizma, onog najortodoksnijeg, ako to mogu reći. Tako da to sve treba poznavati i tekako da bismo znali pre svega u kakvoj mi državi živimo, kuda idemo, šta se događa, jer jednostavno mi čak imamo i pogrešan stav o shvatanju vlasti. Mi se odnosimo prema vlasti kao da smo njene zaista sluge koji treba da služe vlasti. Ne shvatamo da je potpuno obrnuta uloga, da smo mi ti koji kreiramo svoju vlast. I ako nam nije dobra, ona je smenjiva u svakom trenutku i izabraćemo drugu, onu koja nas vodi tamo gde želim. E, šta je sada problem? Evo vam odgovora na to vaše pitanje. Ali mi treba da znamo kuda idemo i šta želimo. Ako ne znamo šta želimo, mi onda tako lutamo kao guske u magli. I onda nam se dešava sve što nam se dešava. I onda smo bespomoćni, onda, mislim, zavlačimo glave u pesak kao nojevi. Ali to ne znači kad mi izvučemo glavu iz peska da će okolnosti i život oko nas da se promeni. To, da li ćemo gledati televiziju ili nećemo gledati televiziju, preko televizije se vlada i te kako. To je osnovno sredstvo vladavine danas postalo u svetu. Nije problem gledati televiziju, nego je problem razumeti šta gledate. Ja je gledam da mi nešto ne bi promaklo od činjenica. Ali ako ja gledam televiziju i vesti na jedan način, drugi će ih čuti na potpuno drugačiji način. Iste vesti, ali ćemo ih čuti na dva različita načina. Eto, to je taj nivo znanja koji je potreban, a koji nam je uskraćen. Zato nam je istorija potpuno lažna, zato je sve oko nas lažno, da mi ne bismo se dosetili šta se sa nama događa. Jer ono što se sa nama događa jeste upravo to da, kako govorim,
u svojim videima. Ja sam pričala o Kini, da je ona prvi poligon na kom se testira novi svetski poredak. Ali to nije cela Kina, to je Šangaj sa dobrom okolinom, gde duboka država ima svoje uporište u Kini. Nije to cela Kina, kao što mnogi shvataju. To je samo deo Kine u kom se testira to i pričala sam u svojim videima šta sve rade ljudi, da se ubijaju, da skaču sa spratova, da im otimaju imovinu na najbezočnije načine, da ostaju preko noći bez ičega, da žive zaključani u stanovima, da im policija donosi hranu i sve što treba. Užas. I koliko puta sam ponovila i u svom poslednjem videu sam rekla, ljudi, nemojte to zaboraviti, Srbija je druga zemlja u kojoj se testira novi svetski poredak. Mi smo 29.4.2022. godine to potpisali. Mi smo sa SAD-om potpisali deklaraciju o budućnosti interneta, koja promoviše digitalne tehnologije pod plaštom poštovanja ljudskih prava, univerzalnih principa i naravno pouzdanom internetu u budućnosti. E sad sve ovo što sam vam rekla pročitajte naopako. I sad shvatite zašto se nama dešava ovo što nam se dešava. Jer sve ovo što nam se dešava je u funkciji globalizacije i porobljavanja. I to nisu ni malo naivne stvari, znanje i neznanje. Nama je 7.2.2022. otvorena kancelarija za primenu četvrte industrijske revolucije, za koju kažem čitajte instaliranje četvrtog Rajha. Mi smo to sve potpisali, mi se nalazimo u tom procesu. Ja uopšte ne znam koliko su ljudi ovoga svesni. Sve je to potpisala Ana Brnabić, koja je došla na čelo ove zemlje kao mlada, perspektivna kandidatkinja, izašla iz škole za mlade talente, a ja ću da vam kažem, čitajte iz škole za mlade robove, Klausa Švaba.